dobrodošli, moje ime je Petar Vasić, vi gledate 80. epizodu koju ćemo da pričamo o Snapchatu. I šta je Snapchat, verovatno znate, verovatno ste čuli do sada, onaj mali žuti dukić, odnosno beli dukić na žutoj pozadini, ima bukvalno najbržu rast do sada, od svih mogućih social networka koje smo do sada doživjeli i Messengera, on stvarno dominira. Bilo kako bilo, šta se tamo dešava, ko ne zna neka ga odmah skine, ko zna već je skapirao da stvarno tamo mi imamo najviše pažnje. Jer koncipiran je tako da message koji dolaze nama, možemo u stvari samo jednom da ih vidimo, a i mi možemo da pravimo u stvari kao svoj diary koji polako nestaje. Što znači, snimamo neki klip, Srki, pa dobro, nema vezu, pusti, kome jedu, ja što se ovdje trudim, nema vezu. Ok, znači snimamo klip i on polako nestane za 24 sata, tako da konstantno moramo da dopunjujemo naš Jajci. Tako da konstantno moramo da dopunjujemo naš diary. Fuck me. Ok, dobro, to je sad kao uvertira, bla bla. Ono što ja, naravno, sam hteo da kažem povodom toga, ja nisam hteo mnogo da pričam o njemu dok nisam uzeo i bukvalno ga izžvakao jedno, ne znam koliko, sad već par meseci se drndam na njemu, a? Da. Srki je tako, da je verovatno, sad mislim, pa znate. Ono što može da se radi, može stvarno da se dominira sa community. Zašto? Zato što konačno ljudi mogu da te upoznaju takav kakav jesi. Jer tebe manje više boli dupe za neki kvalitet svega toga, nego bukvalno za content šta hoćeš da kažeš tamo. Jer znaš da će da nestane za 24 sata i jednostavno se nije isplati da staviš neku produkciju i ne znam nija šta. I bukvalno možeš da streamuješ, da kažem, ono behind the scene, ono, i stvarno ljudima je to zanimljivo, ono što ja zovem, ljudi vole da vide ono čarobnjaka iz Oza, kako to u stvari funkcioniše. I stvarno, pomoću ove platforme, ljudi mogu i da te upoznaju i da vide ko si, šta si, kakav si, i uopšte tvoj brand, za čime stoji, šta se u stvari dešava iza svega toga. Tako da, ono, to je prva stvar i zato ja obožavam tu platformu. Druga stvar je da je pažnja tamo. Jednostavno, ti kada ti dođe poruka, ti apsolutno moraš da ono kao se koncentrišeš, da kažeš svima, e, učutite, ovo mi je bitno jer moram da pogledam i mogu samo jednom da pogledam tu poruku. Druga stvar, ono što može da se radi, mislim, ono, kažem, u klasičnom advertisingu, naravno, možemo da, ne znam, ono, kao, brendiramo sebe, možemo brendiramo naše produkte i usluge, možemo da, pošto je kreativna platforma, može da se crta preko nje, da se stavljaju, ne znam, slova, razne, ono, kao, emoji i ostale ludosti, stvarno, mislim, možete na izuzetno kreativan način da je koristite i da, kažem, da zabrendirate vašu stvar. Isto tako možete da engage-ujete ljude, jer je nekako ono kao native da u stvari je pola platforma kao nekako message platforma i vrlo lako možete da govorite ljude da pređete ono što se kaže na private i tamo u stvari da produbljujete odnose. Što je vrlo, vrlo bitno, jer ono kao, neću više tupim, svaki put tupim o tome kao koliko je bitna dubina odnosa, ne širina i ja mislim da je ova platforma baš napravljena za to. E sad, kako da dođete vi do followera na toj platformi, je onako prilično zeznuto, mislim. Ako nemate već neke followere na ostalim platformama, je baš zeznuto da to uredite, tako da ono što predlažem je u stvari da koristite sada vaš taj leverage koji ste napravili, ne znam, na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili gde god, i onda se ono da obavestite ljude da ste već napravili Snapchat i da mogu tamo da vas follow, mislim, prate, ali morate da im obezbedite unique content, da tamo stavljate nešto što nema na drugim platformama. Tako da ne znam, ono kao klasičan način je ono što imamo, ne znam, ljudi promene profil na svom Facebooku, stave duhića, što ću ja fucking da uradim, jer je stvarno dobra ideja. Ne znam, i polako da ono kao pričate o tome da ste tamo. Možda shareujete content sa Snapchata na druge platforme i takve varijante. Tako da obavezno pređite tamo, počnite da gradite svoj footprint i na toj platformi, jer kao ono što vidimo i one kao statistike i trendove koje kao pratimo, znamo da će to biti huge platform. Ja sam isplivao celu kameru, fajn. U svakom slučaju, mene obavezno dodajte, ja sam kao klasika @PetarVasić, ili naravno kliknite QR kod. Sad ću ja tu da namontiram u stvari. Neko ćete morati da odmah.
Bože, kako je weird da pričam sam i svi mi ignorišu ovaj u kancelariji. Niko neće sa mnom da interaguje, dobro? U svakom slučaju, to je to. Imamo, znači, novu platformu. Oh my god, verovatno svi ste rekli ono kao u sebi, nećemo valjda još to morati da se učimo, ali da, moramo jednostavno to da pratimo, jer ako mislimo da klinici nisu tamo, jesu. I to najbolje možete da vidite malo po Instagramu, malo pa vidite da neko kaže, evo moj Snapchat je tamo, lala. Tako da i to je meni bio neki indikator da ono definitivno je Snapchat u Srbiji i počeo sam da ga koristim, tako da vama predlažem da što pre krenete i da skrekujete tu platformu i da skapirate kako možete da napravite i cash preko nje. Ok, to je bilo to od mene za danas, hvala da ste gledali i vidimo se sledeći put! E, da, pa vidio sam te, pa da, bravo, svaka čast. Svaka čast. Ok, snimamo epizodu 80. Kako kažem snimam, umjesto snimam? Čekaj, sad da čuješ. Okay.